Sveti vladika Nikolaj, neobjavljena beseda, braćo, uzdajte se u Boga. Arhimandrit Studenički Tihon piše: pre nekoliko dana smo pronašli jedan važan dokument, besedu svetog vladike Nikolaja iz 1938. godine. Beseda je bila među papirima i fotografijama koje su bile u aktentašni pokojnog oca Julijana. Ja sam te papire više puta listao, ali nisam obraćao pažnju. Otac Jovo Radosavljević, koji je ovih dana bio kod nas i sve papire pregledao, odmah ju je zapazio. Beseda je kucana na mašini, a neke reči su upisane i dopisane rukom. Po svemu sudeći, vladika je besedu otkucao kada je imao inspiraciju, a ostavio je prazna mesta da se upiše hram ili manastir gde će beseda biti čitana. Sveti koji se slavi toga dana, prostor za svetog je ostavljen na dva mesta i godina. Sveti vladika je dopisao potrebno, potpisao, udario pečat i opet dopisao. Po pročitanju ostaviti u arhivu manastira. Sudeći po ovom natpisu, pečatu i potpisu, reklo bi se da nema duplikata kucanog teksta. Ne znamo da li je ova beseda prepisivana i da li je ima u sabranim delima. Navodimo kucani tekst besede. Ono što je sveti vladika rukom pisao, navodimo kosim slovima. Beseda glasi: svemu narodu sabranom kod manastira svetog arhanđela u Vujnu, da proslavi srcem i dušom i mislima i rečima svevišnjega Boga stvoritelja i Božjeg velikog slugu, krilatoga arhanđela Gavrila. Pomozi vam Bog, braćo, i pomagao je i pomoći će Bog svima vama koji sa strahom Boga slavite i sa poštovanjem spominjete svete Božje arhanđele i anđele. Pomogao je Bog ocima vašim u vremenima teškim i iskušenjima mučnim, pa će pomoći i vama u ovom sadašnjem vremenu. Pomogao je svakom kogod ga je sa verom prizivao i sa strahom slavio, u ratu i u radu, u nemiru i u miru, na putu i na sudu, čobaninu u šumi i đaku u školi, domaćinu na njivi i domaćici kraj kolevke, pa će tako pomoći i vama u ovom sadašnjem času i vremenu. Pomagao je Gospod Bog svakom pravedniku koji je večnoj pravdi sveću palio i koji je pravdu govorio, za pravdom hodio i za pravdu se borio. Po pravdi je pomagao pravedniku, ali po milosti pomagao je i nepravedniku ako se ovaj pokajao. Ako je laž zborio pa se pokajao i počeo istinu govoriti, ili ako je nepravdu činio i Božji zakon gazio pa se pokajao, ili ako je krao pa se pokajao i vratio ukrađeno, i takvome je Bog pomagao po milosti svojoj. Pa će pomoći i vama svima koji volite istinu da zborite i pravdu da tvorite, ali će on isto tako pomoći i onima koji su za nepravdom hodili i nepravdom celi svoj život ogubali pa se pokajali i nepravdu svoju pravdom popravili, ukrađeno povratili, zakinuto platili, a oteto naknadili. Veran je Bog, braćo, i neće učiniti nevere čoveku. Grešan čovek čini neveru Bogu, zato pada i propada, ali Bog neće učiniti nevere čoveku vernom. Niti hoće Bog da ostavi čoveka, niti da ga izda. Kako bi tvorac ostavio i izdao svoje stvorenje? Ali grešan čovek ostavlja Boga i izdaje Boga, zato pada i propada. Vaistinu pada i propada svako ko je neveran Bogu i ostavlja i izdaje Boga, a Bog ne pada nego stoji večno
i nepokolebljivo. Ovako se molio Bogu jedan svetac Boži. Bože moj, koji se god u tebe uzdaju, neće se osramotiti. Osramotiće se oni koji se odmeću od tebe besputno. Psalam 25. Zar ne vidimo mi, braćo, kako se svaki dan obistinjava ova reč? Zar ne gledamo neprestano sramotu odmetnika od Boga, odmetnika od crkve Božije, odmetnika od zakona Božijeg, odmetnika od vere i poštenja? Ima li iko živ od vas koji je video u komšiluku svome ili u selu svome kako je doživeo sramotu neko ko se rugao svetinji, ko je hulio sveto ime Božije, ko je lagao i krao i krivo se kleo i preoravao drugome i premeđavao, ipak kostio, zlobio i mrsio kad sav narod posti i radio u praznike kad sav narod praznuje i besčastio tuđi obraz i odvodio i zavodio tuđe kćeri i otimao tuđu imovinu? Takvim nedelima niko se nije proslavio. Kroz takva nedela svaki je doživeo sramotu pre ili posle. Sramota je pala na njega i na kuću njegovu i na sinove njegove, pa čak i na unuke i praunuke. Ako se u Gospoda uzdao, nije se nikad osramotio. Gospod je proslavio i njega i porod njegov, zaista proslavio i blagoslovio. Sva zla dela su prokleta i svako ko tvori zla dela navlači prokletstvo na sebe i na decu svoju. Ko se pak Boga boji, Boga slavi i u Boga se uzda, taj prima stostruki blagoslov i blagoslov se ne udaljuje od njega ni od roda njegovog, ni od ognjišta njegovog, ni od truda njegovog, ni od stoke njegove, ni od njive njegove, niti od truda njegovog. Bolje je biti proslavljen nego osramoćen i bolje biti blagosloven nego proklet, kao što je bolje život od smrti i zdravlje od bolesti i svetlost od mraka. Neka bi vas Bog sve proslavio slavom svojom i blagoslovio blagoslovom svojim, sve vas koji ste se danas sabrali na slavu i na molitvu u ovoj divnoj svetinji vašoj i svetinji otaca vaših. Neka bi sveti arhanđel umolio Gospoda za sve vas, da bi se od vas otklonila svaka sramota i odbilo svako prokletstvo, a mesto toga obasjala vas slava Božja i snažio vas blagoslov Božiji. Pomozi vam Bog, braćo. Ja vas pozdravljam starim srpskim pozdravom. Pomozi vam Bog, braćo, i kad vas tako pozdravljam, ja u sebi mislim i u srcu Boga molim da vam pomogne veru sačuvati, da bi vam se život sačuvao i poštenje održati, da bi vam se država održala. I bratoljublje raširiti da bi se radost i pesma u zemlji vašoj raširila. Još u sebi mislim i u srcu se za vas, Bogu živome, molim, da vas Bog pomogne dobro misliti, a zlo ne slutiti, dobro zboriti, dobru se nadati i sve dobro zboriti. I još da blagi Bog pomogne pravim putem hoditi, zlobu zaboravljati, a milost i radost svuda sejati. Jer šta čovek seje, ono će i požnjeti, ako zlo, zlo, ako li dobro, dobro. Ko seje pravdu, sačuvat će ga Bog od nepravde i nepravednika. Ko seje milost, Bog će ga pomilovati u oba sveta. A ko seje radost, Bog će ga obradovati. Zato vas i pozdravljam nekim novim pozdravom, zdravo, ili dobro jutro, nego vas pozdravljam starim srpskim pozdravom, pomozi vam Bog, braćo. Pozdravljam vas ovim mnogo poznanim molitvenim pozdravom, kojim su kraljevi naši pozdravljali vojsku svoju
i sveštenici srpski i duhovnici srpski vazda i vazda. Uzdajte se u Boga stvoritelja, pa se ne bojte nikoga i ničega. Bog je štit vaš i odbrana vaša. Ko se u Boga uzdao, nikad se nije postideo, nego se proslavio u oba sveta. Oci vaši u njega se uzdaše i nikad se ne postideše, nego se proslaviše i od Boga blagosloveni biše, te slavu i blagoslov i na vas preneše. Njima pokoj duši na nebu i vama i svima život i blagoslov i mir i radost sada i navek. Amin. U Svetoj Žiči 1938. godine ovde je udaren pečat Nikolaj. Izvor: Pravoslavlje, novine Srpske patrijaršije, broj 1001.